I evo nas ljudi u novoj epizodi, zapravo u prvoj na mojem kanalu, ali drugoj kod Pamba. Istraživamo, zapravo idemo pogledati, ne znam, nekog villagera koji sve tuca. Tamo, Našli smo ovu kuću sa nekim čudnim villagerom tamo gore i sad ćemo provjeriti što se tu događa. Ja bi išao polako, zato ne idemo sve polako, tuca, ali- mislim ne znaš kako je moćno možda. Ali ja mislim da je to healing ili tak nešto, ja mislim da nije opasan kad ima taj efekt. Tako da, a i osnovno villagere. Možda je, ne znam, nešto. Kaj ti villager realno mora napraviti, da. Čekaj me. Tamo je neki chest, Čekaj da otvore. Ne, nema. Može se ne ljuti, može zamka. Bumo ga prvo pitali, čekaj mu ga pitam. Dobar dan. Ko si ti? Ja sam poglavar ovog sela. Što radite ovdje? Pa došli smo istraživati, našli smo ovo selo. Moramo mi ovaj chest ispod, malo smo u banani. Moramo mi ovaj chest ispod otvoriti. Otvoriti. Smijete. Nema baš neka dobra stvar, tek... Ajde, uzmi. Nije zamka, ajde, nije. Iron chest. Uzmi si Diamond mač, ja ću mu za diamond mač i malo hrane. Uzmi ovaj ostatak, Jesi malo to pojel. Kruh. Joj. A mogu gore pitati što se događa u ovom selu? Oprostite, Htjeli smo što se događa u ovom selu? Mislim, niko ništa ne govori, svi su nekako čudni. Ah, to je duga priča. A što je bilo? Jel ovo vaša zombi glava? Je, Je li na prodaju? je. Koliko? Koliko košta? Ja mislim da si ti to ne možeš priuštiti. 50 blokova emeralda! Si drogiraš? Ja bube ga prodam, ti dobro. Dopa dva prodam ne bi imao dosta, daj beš. Isuse. Koji je narkoman, dobro nema veze. Koji ste uvodili za selom? Svi su nekako čudni ono. Svi su ono, šute, gube health, tak smo neke primijetili. Kaj se događa? Jedan je tam pijan, Rakiju pije, gle ga, ej. Kaj pije? Rakiju, gle, nekaj gutno. Malo. Leži tam Da. na travi. Kaj se događa? Pije rakiju, mislim. Ah, ako ste stvarno spremni tu priču, ispričat ću vam je. Možda Ajde, mislim da mi ćemo. imamo vremena. Naše selo je izgradio Moskvito, on je bio jako dobar graditelj. Ali jednog dana shvatili smo da nas je potkradao, pa smo ga izbacili iz našeg sela. Morali smo ga izbaciti. Je li on to podnijel dobro, loše? Kak je on to podnijel? Ne znamo, nismo ga vidjeli od sada. A Moskvita, Ali- mislim. A gdje je on živel prije? Da, Na kraju sela je njegova stara kuća. Otiđite do nje. Eno pa ćete tamo, možda nešto mislim da je saznati. tam staro, vidiš kao... Da, ona mora biti ta, zarasla je sva. Da. Idemo mi, ali, Idemo se Dimbo. vratiti, ću se vratiti, samo malo. Ja mislim da mi se prvo moramo malo pripremiti, znači neki bolje stvari, ja uopće nemam ni armora, da nije neka zamka. Ajde. Tu Da, sam idemo. vidio ravin, tako da... Samo polako. Da, gledaj stvarno ravin! Ajmo, vidim irona. Ja Idem ja to nakopat i idem si ja, idemo Ti imaš to most, napraviti. Moskvito ga je izgradio, samo malo. Da. Humble, ja bi sad krenuo... Ja imam još tu malo irona za nakopat. Ajmo. Čekaj. Ja ću Reci. samo još napraviti pešnicu.
Ja izlazim van Srećom, iz... ajde. Ja izlazim van iz ravina, pa idemo naći neko mjesto za bazu. Au, čekaj. Ja sam Vidio ušao sam. na neku kuću. Ja sam mislim Ne, da ne. nemam krevet, evo i... Ma ne, napravimo našu kuću, a za sad samo stavimo pećnicu i tak neke. Da. Little irona. Ma da, nema veze. Sad si napravio baku. Ajde. Ajde će napraviti odmah full iron i iron stvari. Gađaj me. Ajde, ja nemam Ja ću dati još malo vita. Samo mi treba... se sakriti iza. Znate, Pampa, ja mislim da bi trebali biti ići neku bilo koju kuću samo da uspavamo. Dakle, mi ćemo baš dugo čekati. Evo, brate. Probudili smo se. Idemo sad brzo u kuću od moskvita. Stvari, da se napravi metrove. Došao je dan, sad idemo u njegovu kuću. Stvari. Samo malo, idem se još malo. Treba malo drva. Zašto uništavaš? Pa se treba malo. Miličinu. Ajde, baštu. dobro, Pampa, idemo samo. Evo, vratit ćemo ga. Kada mi uništimo to će s nekog iskustva. Idemo u njegovu kuću. Samo malo poslije. Samo malo. Evo ga Pampa, da se napravio. Ja ubio sam creepera, idemo brzo u njegovu kuću. Ja, dobro. Mislim da smo mi spremni zapravo, mislim. Pa valjda neće biti nikakve potrebe za stvarima, ali... Dakle, ajde idemo. Kamo ideš, Dimbo? Aha, pa to je kuća od Ej, biskvita. ova kuća, gledaj travu, sve je osušila se. On to dugo nije bio. Da, on tu nije bio jako dugo. Nemoj. Odi unutra. Tu je neki pumpkin koji svijetli. Uf. Ja ulazim. Ja ulazim. Ide pogledaj što je često. Tu je. Pa naravno da želimo, a ne on želi. Pa naravno da želimo. Čekaj da vidimo. Uf, nešto piše, da vidimo. Pročitaj. Ja sam napravio ovo selo, a oni su me izbacili. Zato sam ih sve zarazio. Ja jedini imam lijek. Ako želite lijek, dođite u šumu borova. Uskličnik. Šumu borova. Da, u šumu borova, ne znam kaj je to, ali znači, Gdje je šumu zato su ljudi borova? tako čudni. Pogledaj. Zato Šuma su oni svi borova. tako čudni. Ne znam. Ne, Ja sam možda napravio- poglavar sela zna gdje je to. Ako želite lijek, dođite u šumu borova. Ne, idemo ga pitati, Da mi to tamo poglavaru. Da, idemo ga pitati. Poglavare! Dolazimo. Poglavare! Naravno da znam gdje je šuma borova. Pa Gdje? možete reći Gdje? prema... Krenite sjeverozapadno od ovog sela i treća sprosvud šuma je šuma borova. A gdje je Zapad. Tamo je zapad, tamo je znači ne idi tamo, u onom tamo smjeru. Da, tamo je. To moramo istražiti. Ali, ko ste rekli šuma borova? Četvrta? Treća ili Treća. Treća. A, Okej, znači, mislim- ovo, Dimbo, Da, ovo u sljedećoj epizodi moramo istražiti. Dođi si. Mislim... Dođi vam, ovo. Da. A, pa mislim da je ovo to. Mislim da je ljudi to do da ne epizode. laže. Da. Možda laže. A moramo Može- istražiti, u sljedećoj epizodi moramo Da. istražiti. I to je to ljudi za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo, lajkajte, subscribe-ajte ako još niste. I vidimo se sljedeći. Pozdrav.